Pa rekordi se postavljaju da bi se obarali. Meni je izuzetno drago da mogu da prisustvujem ovakvoj jednoj manifestaciji u organizaciji Fudbalskog saveza Srbije, jer mislim da Dejan Stanković i te kako zaslužuje, pa čak možda i mnogo veći spektakl nego što je ovo. Mislim da je suludo pričati o Dejanu Stankoviću koji je zadužio sve nas mnogo. Ne državu, ne mislim na državne organe, već mislim na sve nas, na celokupni narod, na dijasporu, na sve nas u kojima se budio patriotski nagon i koja je usrećio sve ove godine. I stvarno mislim da država mora da obezbedi Dejanu Stankoviću mogućnost da ostane u sportu, da pomaže srpski sport, i mislim da on sa svojim iskustvom i svojom snagom i voljom može mnogo u tome doprineti. Pa, poručio bih mu prvo da ne plače danas. Ovo je ogromna emocija koju on danas treba da oseti i sigurno da mu danas nije lako. Ovo je njegov trenutak i mislim da se sama utakmica ostavlja po strani, jer oprostiti se od reprezentacije, oprostiti se od svojih saigrača, oprostiti se i od naroda je jako teško. On je veliki šampion, veliki igrač, sigurno da ima svoje planove i mislim da je suludo da ga bilo ko savjetuje, jer može on sve nas da savjetuje bolje nego što bi mi savjetovali njega.